Jovan Jovanović Zmaj, pesma o pesmi, odlomak. Svet će čitat pesme moje, što u ovom nizu stoje, a ti, blago, čedo, drago, ako imaš kad, ako imaš za njih volje, ja za tebe imam bolje. Poručuje ti pesnik i poziva te da zaviriš u svet njegove poezije. Pokaži da imaš kad i da imaš volje. Pročitaj odlomak iz pesme o pesmi i saznaj šta je pesma za Jovana Jovanovića Zmaja. Jovan Jovanović Zmaj. Pesma o pesmi. Odlomak. Gde je bola, gde je jada, pesma plaži. Gde se klone, gde se pada, pesma snaži. Gde su ljudi dobre ćudi, pesma sori. Što ne možeš drugče reći, pesma zbori. Gde utehe nema druge, pesma stiže. A gde sumnja sve obori, pesma diže. Eno majke kod kolevke čeda tija. Čedo spava, a majka ga pesmom njija. Pesma miri lepše nego cveće majsko. A što pesma čedu želi, to je rajsko. Gde je bola, gde je jada, pesma blaži. Gde se klone, gde se pada, pesma snaži. Gde su ljudi dobre ćudi, pesma sori. Što ne možeš drugče reći, pesma zbori. Gde utehe nema druge, pesma stiže, a gde sumnja sve obara, pesma diže. Jer u pesmi nema mržnje, ljubav vlada. U pesmi je cvetak vere, melem nada. Neguj pesmu, njom ćeš skrotit ljuta tigra. Ali pesma ne sme biti pusta igra. Pesma mora biti sveta. Biti čista, baš ko zvezda u visini što se blista. Mora biti bogodana, plemenita, mora biti obasjena, istinita. Mora teći iz dubine srca zdrava. Taka pesma sve osvaja, pokorava. Taku pesmu gaji, neguj dok te traje. Ne skvrni je lažnom dušom, svetinja je. Literarni kutak. Čime je pesnik nadahnut? Kakva mora da bude pesma da bi te očarala? Šta o pesmi misli Jovan Jovanović Zmaj? Da li je za njega pesma smisao života? Protumači završni stih pesme. Ne skvrni je lažnom dušom, svetinja je. Zamišljenim dijalogom pesnik izražava svoju ljubav prema pesmi i nada se da će poezija živeti večno. Da li su samo pesnici zaduženi da čuvaju poeziju? U literarnom kutku pronaći ćeš još pitanja. Pažljivo ih pročitaj i odgovori na svako od njih, a svoje odgovore pošalji na našu e-mail adresu. Jovan Jovanović Zmaj, pesnik, lekar i pravnik, rođen u Novom Sadu, pisao ljubavne, rodoljubive, satirične, porodične, dečije pesme. Svoje najpoznatije zbirke pesama, Đulići i Đulići uveoci, posvetio je porodici. U prvoj zbirci peva o lepoti i radostima porodičnog života, a u drugoj o tuzi i bolu zbog gubitka najmilijih. Ostala dela su Čika Jova srpskoj deci, Čika Jova srpskoj omladini. Uređivao je list Zmaj, po kome je i dobio nadimak, i dečji list Neven. U njegovu čast održavaju se Zmajeve dečije igre i dodeljuje Zmajeva nagrada za poeziju.
provežbajmo. Kom književnom rodu pripada pesma o pesmi? Lirika, epika ili drama? Tačan odgovor je lirika. Odredi temu i ideju pesme. Ovo je naš predlog. Svoj odgovor pošalji na naš e-mail. Tema pesme je sama pesma i vrednost koju ona ima u životu čoveka. A ideja pesme je pesnikova želja da nas uvede u svet poezije, njegova želja da se pesmi zahvali na čudotvornoj moći i svemu dobrom koje je podarila čovečanstvu. Koje stilske figure prepoznaješ u navedenim stihovima pesme o pesmi? A gde sumnja, sve obori, pesma diže, jer u pesmi nema mržnje, ljubav vlada. Pesma mora biti sveta, biti čista, baš ko zvezda, u visini što se blista. Ne skvrni je lažnom dušom, svetinja je. Dakle, stilske figure. Pesma diže, ljubav vlada, personifikacija. Biti čista baš ko zvezda, poređenje. Lažno, epitet. Za neke zmajeve pesme napisana je muzika. To su pesme Ti o noći, Kad se seti mila dušo, Pod prozorom, Pesma moja, Zakiti se cvetom. Pred tobom je upravo ta pesma.